Moja ljubav prema automobilima se rodila, pa možda pre 5 godina, kada sam kupio svoj prvi auto. Posle par mojih regularnih deli Hondi, ja sam tražio dobru priliku da kupim neku osnovu za Project Car. Ovaj auto se pojavio u oglasima kao jako dobra prilika jer je imao samo 40.000 km na satu. Ja sam Mlađan Antić, a ovo je Millennium Falcon Civic 8. generacije FN2. Ovaj auto je orijentisan više stazi već iz same fabrike. On je atmosferski 2.0 motor sa 200 konjskih snaga, dosta je tvrd fabrički i na prvim track day-ima sam izašao sa njim, stekao prve iskustva, našao koje su mane i hteo sam da ga napravim bržim na stazi. Greškom sam možda krenuo prvo da modifikujem motor, zato što to nije najslabija karika na auto na stazi, ali sam ja to kasno skapirao kada je auto već imao i previše snage i dosta vremena sam trošio da nađem trakciju na tom autu, modifikujući šire točkove, šire gume, proširena krila, tvrđe vešanje, veće kočnice, sve to povlači zbog veće snage. A u stvari moglo da se krene možda nekim drugim putem, prvo uraditi vešanje, prvo uraditi kočnice, olakšati auto i to bi mnogo ubrzalo auto bez previše trošenja vremena na snagu. Ali s obzirom da je već bilo urađeno, auto je imao jako puno snage, onda sam je to posle dopunjavao drugim modifikacijama. Auto, kako ga vidite danas, ima i dalje 2.0 atmosferski motor koji ima dodatno nadpunjenje u vidu kompresora, Rotarex C3881. Trenutno je na low boost od 0,708 bara i isporučuje oko 323 konja na točku, što je oko 370 konja na radilici u piku, znači na oko 8500 obrtaja. Pored toga smo stavili olakšan zamajac od 3,6 kg, stavili smo Sinter kvačilo, stavili smo druge sinhronu menjaču, karbonske, stavili smo 4.7 Final Drive, stavili smo prvo M-Factory diferencijal sa ograničenim proklizavanjem koji je sada zamenjen sa Racing Diffs diferencijalom koji je napravljen baš specijalno za ovaj auto. Što tiče vešanja, urađeni su poliuretanski umeci i na trapu i na nosačima motora. Stavljen je Meister Air set coilovera, podesio ih na 3 načina, po visini, po tvrdoći i što tiče hambera na šoljama. Kočnice su stavljene prvo sa Evolucije 8, 320 diskovi i čeljusti sa Evolucije 8, pa je to zamenjeno sa Megane RS 3. generacije čeljustima i diskovima od Nissana 350Z, 320 mm, sa pločicama Carbon Lorraine RC6. To je jedna od najboljih kombinacija za ovaj auto, zato što sve veće kanže traže i izbačenju felnu, a ovaj auto traži širu gumu, što znači dođe do problema sa fitmentom gume i felne ispod krila. Da bi sve to uskladilo, da bi sve to radilo, nisam imao kome da poverim auto da izmapira, pa je došla i cela ideja da sa svojim drugom krenemo u izučavanje cele problematike. Kupio sam Hondata Flash Pro i krenuo od nule da učim ceo sistem kako funkcioniše. Tako da je auto na kraju izmapiran od strane nas dvojice i to mi je dalo neku fleksibilnost kako sam dodavao modifikacije, menjao stvari, da napravim idealnu mapu za sebe. Jako je teško naći ovdje u regionu neko koji ima iskustva sa K20 motorom, sa kompresorom, jer je iskreno to dosta redak build. Ja mislim da u regionu možda ima još jedan takav auto i to je to. Što se tiče vizualnih detalja, auto je dobio Mugen spoiler, zadnji spoiler, prednji Mugen lip, usise za
za vazduh umjesto maglinki, dobio je sve zakočnice na prednjem lipu, ima trenutno Autech Wizard felne 18x8 ET50 sa 8 mm distancima napred od dura aluminijuma, ima duže brezone arpove da bi mogao da stavim te felne sa tim distancima na prednjim točkovima. Ima Nankang 1 245 4018 gume, koje su jedno od najboljih guma koje sam ja našao da budu legalne za ulicu, a koje mogu da istrpe ovako veću snagu na prednjim točkovima. Budućnosti, ovaj auto je manje više neka zaokružena celina što se tiče mene. Kupio sam međuvremenu novi model 10. generacije Civica Type R, koji je stvarno fabrički nadmoćan auto nad svim automobilima u klasi i dosta mi sada on odvlači pažnju i vuče me da krenem da radim na njemu s nekim sitnim modifikacijama, iako njemu ne treba puno modifikacija, da bi bio brz. Tako da će ovaj auto ili služiti meni u budućnosti na neke povremene izlete na track day, ili će naći novog vlasnika.